ne znam. Od kestera napravi ovaj tortu. Pa dobro što kestera turi krompir. Pa da. Ma kad je bal neke maske. Može i embargo kolač. Da. Dobar dan. Crn. Izvinjam se, izvinjam se. Ej, ne moraš se meni izvinjati. Ne, ne kažem tebi, pričam ovde sa jednim čovekom. Znaš šta je, gušva mi u kancelari, imam preko 20 stranaka. Ajde, ja viću ti se. Šta je, baba, a? Znači što moram da vam kažem? Iskreno, mislim, imam malo problem. S mojom babom? Ma ne. S ovim klincima ovde što... Tu što stoje kod prvog dvorišta, kod tu kad ide sa parkinga. Što bezobrazno? Ej, pazi, ja sad izlazim iz kola, najnormalnije parkirao, izlazim, ono, idem sa treninga. Oni da bacuju. Deca, ej, kao nešto je dobre ti patike, uopšte ne znam šta mu sa... Pa ne, kao dobre ti patike, uopšte ne znam šta se to treba da znači, mislim. Ali nije to. I, oni se smeju kao nešto mi dobacuju i onda prišao neki klinac, dete, unosi mi se u facu. Čuj, čuj, čuj. Ja razmišljam, ajde bre, deca su, ajde ih ne tučem. Glupa da ih pošamaram, ono. A kakav deca, tamo. O čemu pričaš ti? Pa ne! Imaju između 14 i 25 godina, mlađi delikventi. U moje vreme se ne obijalo u tim godinama sa Šojkom i Nikšom u sivom domu druže. Vidi, trče sa Fricovkom, kod ja ne znam šta rade, vade benzin. Tko može ponjet Fricovku od 25 litri? Taj se ni mož zvat dijete. Tako je govorio Tinujević kad smo pili. A ne, ali stvarno, ja sad razmišljam. Evo, na šta bi sad to ličilo? Kako čovjek da odreaguje? Ja sam trebao sad da poređam njih petorica, kažu dođite vamo majmuni, jel da podelim šljage i to, ali nema ni veze, neću ja se kačim. Kad je? Žurka! Žikula! Večeras to Žike! Zvao me, sve rekao. Na njegovoj se kući pravi. Svaka čast, svaka. Na salašu, dobro. Jesi biće greje, hlato. Mislim. Nema. Ovaj, znaš šta, od 17 časova je on zakazao. Dobro. Dobro. I onda do slagalice. Onda gledamo slagalice. Već on, kad su asocijacije, već se on obeznan. I posle idu restrikcije kod nas na salašu. Ali on već u posle, znači, ovih... Da. Asocijacija, već se on obeznan. Jer realno mobil da. Dođe, njem treba 47 minuta i onda oni njih vode njega na infuziju. Zato sam ti ja rekao sa doktorom Manojlovićem da vidiš. Da, sve sam se to govorio, on je uzao dežurstvo danas i pitao je, mislim, to je ono oko 8, jel da? Tako sam ja rekao. Da planiraju tu 8, 8 i 15. I on pita, je li to ne kao klasičan Žikin koktel? Ispiranje i koktel se dobija. Ispiranje digestivno. Da, da. Neko razmišljam, evo, sinoć me zvao. I ne mogu, legam u kreti razmišljam. Šta? Kupiti živanu za rođendan. Samo mi alkohol pada na pamet, ali toga ima, mislim. I zna da napravi. To je dobro pitanje. Da, šta napraviti? Šta kupiti? Šta kupiti čoveku koji ništa nema? Da. Šta? Tigra. Ma da. Ne. E, ali nije loš ideja, pošto mislim, idem svakako da menjam, uzmem neke zimske mišelinke, ono, off-road, i sve to stavljam ovaj, na ovaj terenac. Svakako, ali ne tigarke, ne. Kupit ću Žiki za pencanje njegovog. Najbolje gume koje mogu za motor. Ma ne, on tigra misli na lepak. Što? U kantiće lepak. Jeste, momcovi moji. Da lepi klupu, hoće neku klupu. Šamaj! Može biti vata mene i gocu. Vata mene i vadaga. Živanov jubilarac. Nego šta si mu poreo, a? Litru Daskovače iz svog rodnog kraja. A, Ne, Đoko moj, ti znaš koliko ja Žiku moga volim da bi ja za tog čovjeka sve... Opa, Uljani li tober, druže? Ovo si ti nešto zamešao na tvoje. Pa nisam, a kak i nema više toga posla, ne mogu. Dragana, ovo ima dobar bacave, znaš ti pošto je litra uljana? Pa, da ti kaže... Svaka čast, Dragane, da se otvorio. Kad je Žiki u pitanju, ja dinara ne štedim. Jest. Ja dinara ne štedim, za tog čovjeka sve. Vrati, molim te, moje ulje. Hvala ti. Sinoć od mene zove. Popio je malo, ne mogu da kažem. Da. Kaže, ja dočekujem, to mi je prvo rekao. Kao oni i dočekuje. Tu u Srbiji neki običaj iz Majdanpeka. I kaže, meni jubilarac, I dobro, ajde jubilarac, jeste, okruglo je nešto. Razmišljam, neće, ne mogu uopšte, na pamet mi ne pada koliko on može godina da ima. Pa znaš šta, žene i alkoholičar se ne pitaju za godinu. 40, on kaže 40 da ima. Živan, Rosav... Da. Ne, može ima četiri... Kako može samo... Tri ljudske i jedna alkoholičarska. Tako je kod nas. Kako? Tri ljudske i jedna alkoholičarska. Razumiješ? Zato je okruglo i 40 kad će biti na pola, da. I onda kaže, bit će šou, bit će zezanje, bit će žužu, to znam da su napekli. Šilovička pravi ananas tortu, nema ananas, stavila je ona i natopila u step sokove, tikve, pa će od toga napraviti. Znaš, to oni obožavaju, onda će ovaj da donese Živan, ima svoj pelinkovac,
Naravno, meša ga u kadik, ti to znaš da on pravi svoj pelinkonski, ne teo da odsečuje uvoj. I svako veče se završi nekako sa tim da on legne u tu kadu tog pelinkovca i to kao ulazi, to je kao vrhunac, skine se i legne. I onda ga vode na ispiranje. Zato sam ja i rekao doktor, dobro kad dođe reanomobil, znaš, odvešće njega i babu i Šilovičku u bolnicu. Pa bude muška zabava, pravo. To je to, to je. Da, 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 razumeš? Da. Ma šta lijepo, Boškić, nikom nije lepše nego nam, sam da je... Ma razumiješ šta hoću da kažem? Biće on. I, a znaš šta prije nego što odemo? Aj, molite da me odvezaš do stana moga do garsonjere. Ma, zabrzivač mi se pokvario. A imam par kila hljeba i smrznutog mlijeka. Pa da samo da me odvezaš, da uzmemo iz stana, da prebacimo u tastov zabrzivač, a? Imam sada, znači jedva sam 5 dana zovem da mi ugovore ono da termin za gume da menjam. Aha. Stvarno, ajde stavite to tamo negde da te nemate, vi ste zastakleli. Pa dobro, otvorite pa tu pored onog, onaj francuski, onaj, pa tu stavite, pa ćemo pokupiti sutra, mislim. Ha? U svetla. Pa ili pokupit ćemo sutra, moram, stvarno, da ste kakvi sam gume uz. E, ljudi, 22-ka. Tu, ovoljko, 22-ka off-road, sve sa kramponima. 22 cola gume. Da. Pa šta ti voziš Fergusona, traka? Za sat vremena ste spremni, dolazim po vas, palimo na žurku. Ćao. Glavni arhivator Čvarkov Đorđe, privezi kašte. Molim, baba. Da? Helijuma. Nemoj sve da ste pojeli. Da. Šta jede u majket? Čekaj, ne čujem te, baba. Šta, neki se deru ovde, neka dečija graja. Ma djeca neka se deru. Alo, šta kažeš ti? Ko je u bolnici? Živan! Ej. Koliko već u bolnici? Pa to je planirano za 8. Aj jebem. Šta je bilo? Živan je izgleda već načeo se ranom zorom i... Znači otpada žurka. Šta je se? Ajde više. Šta ti radiš tu u čarapama? Ma... Gledam, ona deca, ja, tu sam, ukliznuo, ona deca, napilju, sirotilja neka, pa rekao, dao simpatike za fucu, neke imaju, šta ima veze, ajmo mi na žurku. Ma nema žurku. Ajmo. Šta nema žurku? Ovo Žijeko se nalijezao, a prerano, eno, već ga odvelo. Kako nema, ostala je pura kada pelinkovca. Pa to! A ti si brzo te gume promijenio. Gdje nisam, nešto razmišljam, toplo je još, da.